toku emisije pitanje gledalaca, voditeljka Ivana Šopić je pročitala pitanje za Irmu Sejranić. Koliko ti izlutao zola pa si morala da ga klepaš noćas, glasilo je pitanje. Iznervirao me jer ne volim kad me neko laže, mislim da me ponižava da ja poljubac protem za novac i da plešem za novac. Oni bi van ovoga bili moja lična sumnja njegove provokacije i to što glumi mačo kretena izluđuje me, govorila je Irma. Ova je najluđa, dodao je Zola. Nisi ti kapacitet za mene, obrusila je Serenićeva.